E braćo moja, izvinite zato što je moj zvuk malo lošiji u ovom videu, to je iz razloga tog što mi je se zvuk sjebao, pa sam morao da iskoristim zvuk sa kamere. Nadam se da se ne ljutite, a u sljedećem videu, znači slušaj ovo, sljedeći video, ma ima da bude top topova, ma ima da bude najjači na Balkanu, aj zdravo, uživajte u klipu i lajkujte ovaj video. Bog, pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli bratine u novi. Danas braćo moji igramo Brawl Starsa i sa nama je tu Niko drugi. Gdje ste ljudi moji, šta ima, šta se radi? Šone, brat moj, Šone, slušaj ovako. E, ljudi, lajkujte sve ovaj video, ajmo sad, znači 5000 lajkova sad odmah. Odmah, Šone će danas dobiti ovog Brawlera, tako da mora biti 5000 lajkova. Ko bude bliži i pobjedio, tako da ljudi navijajte za mene 5000 lajkova sad odmah. Budalo, smir se, ja kažem 3000 lajkova. Ja 5. Ja 3. Znači, ja braćo moje, 3000 lajkova. Ja 5. I... Dobro, a... Ti 5, ja 3, jel? Ja. Ne, ja 5, ti 3. Ne, ja 3, ti 5. Šut! Nije bitno. Šuti, majmune. Uglavnom, veliki pozdrav svima, braćo moje, dobrodošli u novi video. Subscribeujte se na kanal, lajkujte video. Dobro, ovo smo već rekli malo prije. Šta još? Slušaj ovu. Otvaramo danas... Štajnpe. Kutije ba, imaš one milion kutija, mora do Bravlara. Kutija, bro. Izašao Bibi neki, Bibi izašla, ma Bravlarica nova. Neka Biba nešto, izipa ovo, želim da prije otvaranje samih kutija, znači ja pretpostavljam da ću da dobijem nekog Bravlara, da mi vi dole u komentarima napišite, znači vidiš ove Bravlare koje nemam. E, znači želim da mi neko napiše kojeg ću Bravlera dobiti, to jeste šta mislite kojeg ću Bravlera dobiti. Ako dobijem nekog Bravlera i ako neko pogodi, dobija srce na komentar, lično i personalno baj Šone, razumiješ? Tako da, slušaj Impe, da li si spreman? Spreman, ja uzmi nekog, znači, drugog Bravlera i ajmo da je razvalim. Uzijet ćemo, ali šta da igram? Showdowna. Misliš? Robo. Aj dobro, koga mogu uzeti? Koga, hoćeš ti to uzeti, to guvno malo? Ja, Karl, legenda, brat. Nemoj banje, ja ću uzeti onda Pem. Pem, može, ajmo pokušati. Pem, ti može, ajmo. Ja sam ready, to je to. Ajmo, braćo moje, da vinamo, da izdominiramo. Ljudi moji, ajmo sad, znači, Šone, ti desno, ja ću lijevo, znači, idemo sad kuti odmah. Može, a što ne bi mogli... Kupit, ne mislim kupit, nego kupit, znaš. Ja, Impe, ne mogu ja ovom ništa. Ozbiljno, jesi govorio. Ne mogu, prilazi, mala, drž sad ovu. Tu. Pobježe, govna jedna usrana, što si joj dao da pobjegne? Pa ne, ću s njom ufajtiti jedan jedan. Ajmo dole, znači Šone, ajoj. Daj na majke isto dobro stavljeno. Ovo je teško, jes, govna jedna usrana. Ajde, gore rosa Šone. Drži ovo govneta. Šone va, halo, help aj. Ne mogu ti ja pomoć, ne mogu. Medvid skoro je ubio, jaj, neće Šone, bježe od mene, konj jedan usrana. Pa što stao tu? Čut. Šta da čutim, eto ti bulog, eto, sandvič, pizza, makarune, sve, 1-0, to je to, rodio se Impe. Dobro, hashtag Impe pro, hashtag 2000 komentara, šta ti je legendo, svako mi ti je srce na komentar, dođe vamo, majmune jedan, šta im radio? Sjebi budalu, tašnika, sjebi budalu, vidimo, vidi bar. Jebi mu family, on je tvoj ili božiji, Moj. Bravo, idemo dalje, put nas ove moramo poći. Šta ti je bro? Ma to je to, vinamo, samo polako, to je to. Aj, ovaj mrca. Bravo, hashtag Impe pobio sve. Hashtag, bravo Impe. Bravo, ne, poginu. Uzmi sve, Šone, sve. Uzmi, to, 8, to je to legenda, sakača. Ubij ga. Ubij govno. Nemam, aj. 4, 3, 2. Jedan! Rodio se i pe ponovo! To bože, to najjači partij kad on je tvoj liči! Ne! Ajme, kakav partij, braćo! Ja ne mogu da vjerujem! Ja ne mogu da vjerujem! Hashtag Impe pro dole u komentarima, 2000, svako vidi srce na komentar, znači zaslužuje Romak, znači i to je to, šta reći, koju poslugu posrati, hajmo dalje, hajmo jači, jel tako, jes, tako je. Inače, kao što možete da vidite, imam skoro 3000 trofeja, što je mnogo dobra stvar, i neko me je pitao ono na Instagram, ono, pošto često znam postaviti onu anketu, znači postavite mi pitanje i to, ovaj, kao fazon, neko te viče boostom, ovo ono, da li te
Šta ti, pa vidi kako igram. Nije Bosone, druže. Ja sam ovdje ispao bot, ali ne vezi, zato ćemo sad... Ma nisi Boga, mi to pa si ti. Sad ćemo da uzmemo drugog bravlera, sad ćemo ajde. Da... Hoćemo da Bog da ti se usro, ako ja... Bula usro se da Bog da. Ko šta, ha? Jo, Impe, nemam, daj na majka. Evo ga jeboti njeg, pa što ne govoriš majmune? Ne vezi, Impe, koga ćeš ti? Popit njeg! Jaba, hajde. Hajde, dobro, ajmo braćo još jedan šov da. I onda da poštimo svečanu otvaranje kutija veliče. Šone, deri ovog El Prima. Čuder ga ti je budu, ako se sviđa, ti ga deri. Šone, bježim ja, bježim. Bježim. Hvala, sam uzem, dvije kutije. Bježi polako, dobro, nema tu. O, pas, ima ovu, ovdje je sve. Sve je ovdje, znači polako samo. Vidje smo slični, gledaj glave žute, šta ti je? Ma slični, slični, jaje tu, brat moj, ba. Jaje tu, mam... Polako što. Znaš ti šta je jaje plus jaje? Dva jaje. Bravo. I ajmo dalje, državi. Ni taj gore, ajmo El Prima. Ne možemo El Prima. Možemo ba, možemo. Ajde. Jebol te onu šupa. Zašto pare ti nas jebati? To je to Šone, ajde! Ajde! Ubi ga! Ne, ti pobježe. Pobježe, ti čovje. Da Bog da ti sad prnu. Da Bog da sad prnu. Kad Bog da ti jedem te u usta? Pa ja mislio ti živ, pa što ga... Evo nas. Šone, pa opet samo jedna kutija kod nas. Šta je ovo? Šta ću ovo? Šta da radim? Evo drugi kutij. Šta ćemo braći? Neko ne dođe. E, dođe. Cold, ali nema veze. Ništa, tu je naše. Oj, Miki moj. Skoro poginuo. E, prođe kroz mene! Gotovo, dobro je. Prođe kroz tebi ja. Drž šta? Poginče, drži mi. Poginče ja, šta ti je ba? Pa ne mogu kad su long range, vid govna. Ništa, ovaj poginuo. Jel? Ovaj poginuo, jes 100%, ma šta ti? Evo i ovaj će. Šone, pazi se. Stani. Pazi, ovaj me zezza Karl govom na jednom stranu. To, odjebuo sam ga lagano. Znači s bombicom. Ajoj, Šone. Drž ga! Koga ba? Ja smo najebali, jebote su. Ne možeš milion ljudi, što? Ne možeš, šta je ovo volko težako? Drž ga, Karl, mrtav! Ovaj mrtav i ovaj. E ja, nisam. I ja sam. Šone. I ti si mrtav govno, jedno ma pobjegni, pokušaj da pobjegni. Nema šanse, Šone. Braćo, nismo vina, ali ona je prva bila najbolja. Brojača svega. Ne valja, tvoj Dynamic, sad Dynamic uzat nabij. Čuti ba, ti s Karlom jednu igraš, dobro pet ne igraš, nemoj mi jes govno. Uglavnom, braćo, sad ti ko veg kriv, žalim se, nije. Sad krećemo na otvaranje kutija. Da li ste spremni? Idimo, odmah, znači prva kutija, ništa, znači ja kažem ništa. Razloga to što mi treba bravler, razumiješ? Hajmo dalje, druga kutija, opet ništa, jebi mu mater, hajmo, treća kutija, idemo ovo puta, zove, moramo poći, lajkujte. Koliko imaš kutija? Lajkujte se na kanal, ukoliko niste, pa imam preko 20 i nešto, razumiješ? Ja mislim da sam imao 23 kutijice, nemam pojma. Okej, ova animacija me sjebala, mislio sam da je neki brawler, međutim nije. Ali ono što je dobro, barem, dobijam tikete i šta je sutra, Impe, šta je sutra? Šta je sutra, ba? Nije sutra, već za dan i... Dale, majmočkog, hajde ba, samo lako. Kan otvaraj tu. Šta ba? Novi brawler je tu. Koji? Ja vas vidim. Pa to legenda. To, Bibi, koji je srce na komentar za samo... Jesam bodaš dobro brawler, jesam. Jesam rekao, na početku da sam rekao. Impe. Znači, Bibi je tu, Bibi je prisutna, Bibi je tu, Bibi je svemoćna, Bibi je... O, Bimbica mala. Gledaj, Bibi. Vidi je sružna govno, jedno set viš maš nekog brawlera kojeg ja nemam. Idemo dalje, očekujem još jednog brawlera, ajmo dalje, Impe. Ajmo dalje. Za koga ti navijaš da ja dobijem? Navijam za... Opa, nije ništa, ti... Hajde, dobij branu, dobij krova. Krov bi bio dobar, a? Hajmo, braćo moja, hajmo, pište kojeg ću drugog bravlera da dobijem. Pište, ovo je sve zahvaljujući vama, ajmo dalje, lajkujte live. Nije ovo live, si neko uvijel, ovo je klip. Inače, sada smo live, ali pa zbog tu.
lajkujte video, subscribeujte se na kanal, idemo dalje, dajem nekog dobrog pravdara, još jednog novog, ajmo, molim te Bože, dobro, ne vezi, dobro, ajmo sad, ajmo, osjećam. Ajde, bit će bolje. On je prisutan, on je impe među nama, jesu, on je no. među nama je, hajde, šta znaš, budalo, šta znaš, čuti animacija neka nešto. Ooo, sjeba me onaj, jao, dobro, sve u redu. Hajmo dalje, braćo moje, hajmo, molim te, dajem sad nešto, čuti, aj molim te Bože, impe. Noj! E, moli se Bogu sad, molim se Bogu, ajde, molim te Bože. E, jebi ga, ne vezi, ništa se skjera. Znači, ajmo, možete to, možete to. Odmah idimo veliki kutije sad malo, hajmo. Dobro, odlično, dobro je, ovo je super, odlično, kurcu ne valja, ajmo dalje. Još posljednje, to jeste posljednja kutija, braćo moje, posljednja kutija, da li ste spremni? I ništa, ali Bože moj, ne vezi, stani, dobro, ja sam zadovoljan, ja sam prezadovoljan, znači ja sam. Ovo je odlično, braćo moje, šta reći, koju poslugu posrati? Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, dobio sam fantastičnog novog bravlera, znači koji je prejak, jedna čekam da ga testiram, jedna čekam da razvaljujemo, na video od vas sljedeći video s ovim novim bravlerom i to je to. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, posjetite brate Impeta i to je to, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro.